Road tripping with my two favorite allies. It's time to leave this town, it's time to steal away. Let's go get lost anywhere in the USA. Pravimo, snima kako tu nama ili u kom tu auto, šta? Blue, you sit so pretty west of the one. Nekno ća znaju svi da si me volila. Just a mirror for the sun. A sexy body, that's the way I wanna spend my day. Giorgio, kako te bi dobro? Kako da mi ne bude dobro ovdje? Meni se priviđaju neki jeleni sa strane. Mnogo ste bili pijeni. Koliko ste se drago na nas da ne pijemo? Da. To što se sve desilo nije isto. A oni koji kažu da nisu pijeni, nisu pijeni, su ostavili oni pijeni sami. Pa ništa da ne čujemo od Somijona. Ne čujemo da se. Dalmatinske, drage luke, na pučini sanjam sve. I juče sam bila i danas bila. Šta si bila juče, bre? Što nisam bila. Što nisi onda bila ko mi je? Što nisam deda ko ti, brate. Nisi deda? Ja sam alkoholičar, to je sve iztrenirano. Znači, ne sjećam se ni kad sam otišao, ni kome sam rekao da idem. Ne sjećam se da sam te video i tebe. Boris je bio i nestao. Bukvalno ono, kao da sam otišao sam. Kao da sam otišao sam, razumeš, ono tamo na žurku i sad odjedom kao ja blame sam. Kako da blame sam, kad sam mrtav pijan, moram da idem da spavam, brate, moram da idem nešto da radim, ne, nisam mogao više, ja da sam ostao tamo, ja bi se povraćao na sred. Offrez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Offrez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi. Juče, ne znam, popodne, kad se probudila, hejtuje ceo dan. Razumeš? I hejtuje, i samo šta god ja kažem, ona kontra. Kontra, kontra, idemo, idemo, trpaj, idemo i sad zvanično izbačeno si. Znači Vanja napusti ekipu i kuću i našu mobilnu gajbu i brate, ormar ti se prazni sve, tvoje stvari idu napolje.
And this ain't nothing but a summer jam. Bronze skin and cinnamon tans, whoa. This ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can. Ok, on se ne seća Paga, tako da ga vodimo čisto da se podsjeti gde je bio i gde je ostavio njegovu... Idemo po Đoletovu dušu! Po moju dušu! Moj mozak, njegovu dušu! Moj mozak, i njen mozak, da. A ostavit ćemo dostojanstvo ovde. Ne dostojanstvo. Dušu. Ne, dostojanstvo, Đole, izgubio si ga klečići pored auta. Zar nije duš? Ne, duša je ostala u diskoteci. Nemaš dokaze za to. Nemaš dokaze. Aha, da. Znači, nemaš ti dokaze da si na NPTR, pa? Ja nemam dokaze! Znaš ti koliko dokaza ja i onda sam na NPTR. Koliko? Znači, samo na majici koliko piše Buda, koliko je slikano. Ko? Šta bre? Četiri i po NPTR na velikoj četvorci. Ko je tebe broj? Zoom slika. Ja ću da vam pokažem. Ajde, ali ja se sjećam samo Ajkule, toliko je zauzela mesta. Ne, Ajkule je napred. You are the sunshine of my night. Follow your heart and let it go. Feel the rhythm deep inside. Započeto ovdje. Tako je. Vratili smo se više puta na sva razna mesta zločina na ovom putovanju. Našli smo tigra u gepeku. U plakaru. Bebu u plakaru. U plakaru. Neki su dušu ostavili. Neki su postali senilni. Neki su dušu i pronašli. Misliš u Budvi? Da. Neki su nabavili neke silne brojeve telefona. Sebastiano. Italiano Dasa. Neki se ne sjećaju šta su radili. Neki su prespavali pola toga. A gdje nam je Boris? Boris. Boris, mini Moris. Boris. Boris. Katiću. Gdje je Katić stvarno? Evo je opet ova. I poslije će da kaže udarila me. Ajmo sad. Napada kameru. Mahanje kameri i to je to. Onako, onako... Pa maši! Sedi tu, senilni čoveče. Sedi tu i... Bye! Wake up! Wake up! Dobro, Vanja! Aco! Aco! Znači, tortura! Just a mirror for the sun.